Stisnula si? Dobro. Ništa, evo sad, znači, pošto smo formirali malo ovdje redove, sad treba da se stavi ovo đubrivo, znači pre sadnje, da bi sjeme imalo hranu, je tako? Evo, ako da se to fino nabeli. Bacamo đubre samo tu gdje ćemo saditi, tu da će koren da bude, da ima hranu. Ovo je sasvim prilike i više nego dovoljno. Sad sve je pointna priča. Sad to treba da se izmeša. Onda uzmemo ponovo u našu fredicu i samo protrčimo. Pogledajte kako to mi ide. I samo ovaj rad. Gotovo. To je to. Mislim, to ovako, nekako to ovako zove. To je to. To je samo što ne ima. Od ovoga stvarno bolje ne može. To je to. Znači isto se radi sa drugi red, treći red. Kad smo to završili, treba da napravimo kanale. Napravimo gdje ćemo da sadimo, tako. Za te stvari nam služi pljoskorez. I samo ovaj red. Ja sam, možda ovo je moj, pošto ja koristim njega ovako u malom utečiću, stavi se dugačke držalje, ovako kulturno, tap. Kad se napravi, kad se pobaca, znači lepo se postavi luk, već kako se radi, ali tako, za tipavanje ide ova priča, znači samo ovako. S jedne strane, sad ovako, s druge strane, i to je to. Eto, znači, svi završavate pljoskorez. Napravite kano i zatrpavati ga isto. Ali je važno da je zemlja usitnjena, nađubrena i da je đubre savršeno izmešano sa zemljom. To je to. Gotovo.